Želi Zoran Živković. Ovaj zakon ima 17 članova i oni su podeljeni u dve grupe. Jedni su oni loši koji nanose trajnu štetu žrtvama eksproprijacije, a postoji jedan drugi segment članova koji je tu da zabašuri celu tu situaciju. Ono su nabacani su da je to malo pokrio, da zakon bude duži, da bude malo komplikovaniji. Član 13 je jedan od takvih, kaže, u postupku eksproprijacije i određivanja naknade za eksproprisane nepokretnosti, svi podnesci i odluke su oslobođeni plaćanja taksa. Po čemu se to razlikuje iz uobičajene procedure koja je regulisana zakonom o eksproprijaciji, da kažem, onim redovnim? Nema nikakve razlike, samo što je ovo član 13, a tamo je to verovatno neki druga numeracija članova, ali definitivno nema nikakve razlike u tome. Znači, ovaj član 13 nesretni je stavljen samo da bi se stvorio privid da je ovo nešto ozbiljno, da bi se možda skrenula pažnja sa ovih članova zakona koji nanose štetu žrtvama eksproprijacije, da bi se dalje utvrdila neka polumisao u jednom delu srpske javnosti da od tog projekta stvarno će biti nešto, da će tu biti poštovani zakoni, da će tu biti poštovan Ustav, interes Srbije, Beograda, građana Srbije i tako dalje, i tako dalje. Da je tu investicija od 3,5 milijarde evra koja se ne garantuje ničim. Tako da evo, samo još jednu rečenicu. Da. Ako date. Evo ja nudim investiciju od 4 milijarde. Ima isto pokriće kao ova od 3,5 o kojoj vi govorite. Koliko traje?